poznate ličnosti često su spremne da eksperimentišu kako bi na pravi način privukle pažnju javnosti. Dok jedni idu do ekstremnih pojava, neki od njih koriste određene detalje kojima bi privukle publiku. Naša ekipa je spremna da zabeleži sva dešavanja na estradnom nebu, a danas vam prenosimo neke od njih. Počinje još jedan Grand News. To je nesrećan slučaj, znači o tome neću da pričam, ali ja sad smo je sredili, tako da... Pa ja sam nekada da bih volala grudi da uradim, ali me strah, tako da to neću raditi. Strah me, nože. Nisam toliko ekstremna. Da, najekstremnije mi je pogledati takav film, pročitati takvu knjigu. Šašava pitanja. Emina Jahović po prvi put se u javnosti pojavila u jednom provokativnom kostimu. Pitali smo pevačicu do koje mere provokativnosti bi išla, ali i da li bi se obnažila za potrebe umetničkog akta. Emina Jahović željno iščekuje nastupe u Beogradu jer od beogradske publike prikuplja pozitivnu energiju koja joj predstavlja motivaciju za sve dalje poslovne poduhvate. Najteže i najdraža. Iskreno vam kažem, ja sam počela u Beogradu, počela sam i u Sarajevu u stvari, ali u principu je to bio definitivno Beograd i najviše volim da nastupam u Beogradu. Nije to trema sad, neki strah i nešto, nije definitivno, ali onako uzbuđenje jako lepo pred publikom. Da te vidim golu, aj da te vidim golu. Za ovu priliku Emina je odabrala provokativnu odevnu kombinaciju koja je mamila poglede svih prisutnih. Ovaj kombinezon je radila moja draga prijateljica i dizajnerka Tijana Todorović. I ona me ovako zamislila ovaj put u ovom izdanju i ja sam to prihvatila. Pa možda je malo smelije zbog klupske varijante, ali opet se ništa tu ne vidi. Mnogi od prisutnih novinara komentarisali su da pevačica zasigurno ne nosi ništa ispod kombinezona. Pa imam, boga mi, svašta nešto, ali se to ne vidi. Zajedno sa suprugom Mustafom, Emina je čest gost na svetskim događajima, te je tako pre nekoliko dana prisustvovala dodeli Gremija u Los Angelesu, gde je upoznala mnogo poznatih ličnosti. Dosta njih sam upoznala, sad mi ništa ne pada na pamet, ali upoznala sam Shakiru, upoznala sam Justin Biebera, upoznala sam dosta njih. Svi su oni ljudi koji mi samo se radi o drugačijim državama. Jer ja volim da se bavim produkcijom, volim da gledam i kako se stvari odvijaju i šta je to u stvari što se o tome toliko mnogo priča. I više kao s profesionalnog nekog gledišta nego sad nešto što bi volila da vidim neku svetsku zvezdu. Prethodni dana šuškalo se i da je jedna misteriozna osoba otkupila Eminin portret koji je naslikala poznata turska umetnica. Pa nije to misteriozna osoba, to je jedan ja nisam, ne znam ko je to kupio, ali znam da se radi o jednom kolekcionaru koji ima jako veliku kolekciju slika i to je radila, moj portret je radila devojka koja se, odnosno poznata umetnica, koja se zove Aslı Ozok, koja je u Turskoj i to je kupio neki Amerikanac koji ima jako, jako veliku tu kolekciju uključujući i Picasso i to mu se nešto svidelo i otkupio je tu sliku. A mi smo hteli da je mi kupimo i ona mi je obećala da će uraditi portret za našu kuću. Pitali smo pevačicu i da li bi u budućnosti pristala da se obnaži za potrebe umetničkog akta. Postoji jedan moj prijatelj, Michael Dargas, i on je stvarno jako, jako poznan sada u svijetu. Ne bi se nikada pozirala obnažena, ali možda u nekom smislu za njega na neki drugi način pokriveniji i pristojniji, kako da ne. Iako je nedavno poželjela da ima dugu kosu, te je stavila na dogradnju, Emina nam je otkrila da je shvatila da je prirodna lepota najbolja opcija. To je nesrećan slučaj, znači o tome neću da pričam, ali eto sad smo je sredili. Ta nadogradnja, to sam radila mnogo davno, prejedno možda 10 godina. I bilo je, možda sam tada i bila mlađa pa sam mogla mnogo toga više da podnesem, a pošto sam za u posljednje vreme dosta i praktična, ta duga kosa i kosa koja nije moja, ta energija što me nervirala na glavi, morala sam da skinem posle 4 dana, pošto su mi bili pošišali prema tome, malo su mi skratili moju kosu, tako da sam uprskala, ali nadam se će porasti. I crave a real wild man.
Emina nam je za kraj poverila i sve dalje poslovne planove. Ja ću sada raditi jednu lepu stranu pesmu sa Burak Jeterom, Jeter, koji je DJ u Turskoj, koji ima svoju pesmu, poznati svetski hit koji se zove Tuesday. I sada radim sa njim trenutno, pa ćemo da vidimo možda, izbrali smo jednu pesmu i to će kao biti još jedan pokušaj da napravimo nešto u Evropi i verovatno i posljednji, jer se posle toga više ne bi sigurno time bavila, ali mislim da će biti nekog uspeha od toga. Ne sumnjamo u Eminin uspeh, te verujemo da će nekom od narednih numera uspjeti da se izbori za svoje mesto na svetskim top listama. Grandiozna kamera ušetala je u jedan studio gde je Gigi snimila set fotografija kojima će najaviti svoje nove pesme. Pevačica za sebe smatra da je savršena i kaže da se nikada ne bi podvrgla estetskoj hirurgiji. Ušetali smo u jedan studio u kojem se Gigi fotografisala u vrlo provokativnoj odevnoj kombinaciji. Prethodnih dana spekulisalo se da se pevačica podvrgla određenim estetskim zahvatima, a nismo mogli da ne prokomentarišemo da zaista izgleda odlično. Ne, Bože, sačuvaj, samo što nisam dovoljno bila smršala, ali nema veze. Dobra sam, baš sam gledala slike, baš sam top. Pa ja sam nekada bi volala grudi da uradim, ali me je strah, tako da to neću raditi. Strah me, nože. Ko ćurka za Thanksgiving Day, brate, on me seku, brate, na stolu. Ne mogu. Podsjetili smo Gigi da su mnoge njene koleginice, navodno zbog posla, ugradile silikone. Eka svaka čepa, ja zbog posla vežbam glas, a ne ugrađujem grudi, sise, silikone. Pitali smo pevačicu i čije grudi sa estrade joj se najviše dopadaju. Pa nisam videla ničije gole grudi, ali onako uhaljeni, to koje mi izgledaju najlepše Katarine Grujić. Oblik, onako uhaljeni, da. Znači, ne znam kako izgledaju obnažene, nisam videla ničije obnažene grudi, ali njene mi izgledaju super. Videla sam od moje drugarice obnažene, znači ne izgledaju top. Možda neće ugraditi silikone, ali Gigina želja jeste da istetovira celu ruku, iako zna da bi je otac Bosanac zbog toga isterao iz kuće. To mi žena, celu ruku se istetovira mi, to sam ja. Pa slike mame, tate, brata, tako. Pa da, porodično stablo. Porodično stablo Stojkovića i Milića na jednoj ruci. Oči moje zlato moje, naša krv je iste boje. Nismo mogli da se ne zapitamo i kako je moguće da je Gigi toliko liberalna naspram oca koji je svakako patrijarhalan i strog. Ljubav, ja sam odrasla u Beogradu, ja sam rođena Beograđanka, znači ja nisam bila na selu, gledala babu i dedu kako muzu krave, baba nosila one gumenjake i tako dalje. Moja baka je bila gospođa u konjicu, radila žena u banci, nije odrasla na selu, pa da ne zna žena šta je tetovaž, tako dalje, ima sise šestice. Prije je bila Po Gigi-noj priči, čini se da ništa od navedenih atributa nije nasledila od bake. Zato što je majka moja povukla na oca, deda i ovu povukla, to sam ja isto rekao, kako? Ali meni ne smetaju, ja volim. Znate kako kažu? Sad, velike grudi za seljačka usta, a mala za kraljevska usta, eto. U narednom periodu Gigi planira da smrša 5 kilograma, a čini se i da već zna oprobanu formulu za mršavljanje u dvoje. Pa da, ono malo dečko je to. Udaram u dečka, dečkom je džak. Pevačica nam je poverila i koliko je spremna za eksperimentisanje kada su u pitanju partnerski odnosi. Ja volim da eksperimentišem, ali sve što se radi u dvojici. Skakanje iz plafona, ono, znači se u fulu. Ja sam jako posesivna kada je ljubav u pitanju i ja vodim ljubav samo s osobom u kojoj sam zaljubljena. I ne bi mogla ponesem da me neko deli. Novim fotografijama koje će uzburkati javnost, Gigi ujedno najavljuje i nove numere. Jednu koju radi u dogovoru sa Bosancem i drugu koja će biti duet sa jednim muškim izvođačem.
premijera filma 50 nijansi mračnije održana je u prepunoj dvorani Sava centra. Ko je sve prisustvovao ovoj premijeri, a i celokupan izveštaj, vidjet ćete u narednim minutima. U velikoj dvorani Sava centra održana je premijera filma 50 nijansi mračnije, koji su prisustvovale poznate ličnosti sa naše javne scene. Neke od njih već uveliko su pročitale romane po kojima je film sniman, te su nam otkrile kakve očekivanja imaju od ekranizacije. Iskreno fan sam ovog serijala, pošto sam pročitala sve knjige i volela bih da do kraja ispratim ekranizaciju. A ja sam neko ko više voli knjige. Uglavnom se ispostavi na kraju da su knjige jeli onako malo začinjenije nego filmovi, ali prosto lepo je videti kako su oni to adaptirali. Prvo sam pročitala, da, zato što je eto, bila veliki hit, pa me iz tog razloga to interesovalo, a ovu drugu nisam i nije to nešto što, mislim, ja sam više onako romantični tip, tako da meni više prija neki Toni Parsons ili, na primjer, Maja Trifunović i tako. Mene zanima, mislim, zato što ja mislim da svaki film treba pogledati, posebno kada je nešto bilo hit i kada se o nečemu toliko priča, a ja sam, eto, neko ko je pre svega iz tog posla i zašto da ne pogledam. To idemo, ulazimo kao u neki stan gde ne radi sjelica, pa smo otključali i sad ulazimo, ako se nabodemo na neku fotelju za boleće, ako ne, kad se upali svetlo, onda ćemo da vidimo šta i kako. Ali ovakvi filmovi apsolutno intrigiraju publiku. E sad, da li je spolja gledac, da unutra jadac, to ćemo znati za dva sata. Iako je ova trilogija podelila javnost, te su mnogi nakon čitanja iste bili šokirani opisanim scenama u knjizi, poznati smatraju da svako ima pravo na mišljenje. Razlika između seksualnosti i pornografije postoji apsolutno i veoma je velika, jer seksualnost na jedan svoj aspekt prezentuje ono što je u domenu toga, a pornografija je ipak neki, kako bih rekao, ovo je light varijanta. Dvoje mladih ljudi ili već dvoje partnera u četiri zida, to je samo njihovo. Ovde mi delimo nešto njihovo, a da li se mi nalazimo u tome, to je sad vrlo relativna stvar. Pa šokirana možda u smislu što, ono, ne znam, neko je bio iskren do kraja, ne znam, ogolio se, ali prosto, što znam, iznenađenje je u tom smislu što se radi o takvoj vrsti knjige. Knjiga ima pravo i da šokira, ima pravo i da razneži, ima pravo i da rasplače, ima pravo i da nasmeje, i u životu postoji nešto što je nekada šokantno, tako da ja na to gledam samo kao na knjigu. Iva Štrljić želela je da ostane tajanstvena kada smo je upitali da li je primijenila neke od partnerskih igrica koje je pročitala u knjizi. Šašava pitanja. Pa ja opet kažem, ja sam neko koja je stvarno romantik. Neka se na tome završi ovaj odgovor. Nedavno smo pitali kao dobro, verovatno želiš nekog koji je normalan. Ne, meni je najvažnije da je neko pre svega hrabar. Za razliku od Ive, Anabela ističe da joj se u mnogome dopao čuveni Kristijan iz ovog ostvarenja, ali da nije sigurna da bi mogla da se prilagodi takvoj osobi. Za naš žene, Kristijan, onako zamišljati ga, bila je zaista veliki izazov. Nisam toliko ekstremna. Najekstremnije mi je pogledati takav film, pročitati takvu knjigu. Ono što je sigurno jeste da su zvezde uživale u dvočasovnoj projekciji i da su se iste izašle sa osmehom na licima. Verujemo da ste uživali u današnjim grandioznim novitetima. Naša ekipa je vredna, te vam već uveliko pripremamo nove priloge. Pratite nas i narednih dana u istim terminima. Doviđenja!